Evo još jednog načina za spremanje gulaša, vrlo ukusnog i lepog. Probajte ovaj način, vidjet ćete, bit ćete prezadovoljni, zadovoljit ćete sva svoja čula. Za ovaj gulaš nam je potrebno slanina, meso, luk, paradajz i začini naravno. Iseckati 150 do 200 grama slanine, malo je propršiti i dodati luk koji smo isitnili zajedno sa 3 čena belog luka. Pola kilograma luka ide na kilogram mesa. Kilogram mesa smo već pripremili i iseckali. Od začina ljuta paprika, slatka paprika, so i biber. Napisat ću sastojke u sadržaju videa. Dodajemo 2 iseckana paradajza koji sam prethodno oljuštila, 2 lista lovora, 1 čašu crnog vina od 2,5 deca. To se dobro promeša, poklopi i krčka se 2 sata. Uživajte i prijatno!